Pozdrav drugari, evo ga trenutak koji ste svi sa nestrpljenjem iščekivali. Dodela nagrada, odnosno dodela nagrade za prvo mesto. S nama je večeras ovde osvajač prve nagrade, gospodin Dušan. Da. Zdravstvuj, tovariš Dušan. To nije odličan video. Da, pa ekstra video, to se videlo i po broju glasača, eto. Evo tamo je šef na kampanju koji neće da se slika, ali jedan od glavnih krivaca pored njega za prvo mesto, ali dobro, to je za neke druge teme. Pa... Reci nam nešto više o sebi, ko si, šta si, čime se baviš, otkud ti u Airsoftu? Čuo sam tamo na videu da si imao nekih problema sa starom replikom, pa nam reci nešto malo više o tome pre nego što pustiš svoje ruke na ovo divno stvorenje koje te čeka u ovoj kutiji. Ćao, ja sam Dušan, dolazim sa Zvezdare, sa Liona i bavim se Airsoftom već neke 2 godine, a pre toga sam kao klinac obično izlazio, bio sa drugarima, kupuo jeftine replike po Kineza za male, za sitnije pare. I nakon toga kako sam krenuo da se bavim Airsoftom, shvatio sam da to mora mnogo više se ulaže. Kupio sam bio prvu repliku M4 APS-ovu koja me nije uopšte služila kako treba, mnogo se puti džemovala i sve. Džemovala, za one ko ne znam, znači Kvarila, kočila, cimala, smarala. I nakon toga sam, ne znam, odlučio na ovom takmičenju da moram da budem pobednik i valjda, nemam pojma, sreća i... Sreća i upornost. Upornost se isplati. Tako je. Budite uporni. Da. Si nestrpljiv? Da. Misliš, da? Da. Ajde, izvoli. Ali... Ja nisam znao da ću dobiti samo delove gde je replika. Pa mislim... Šta se ovo dešava? Baterija, punjač, remnik, okvir. Ovo ćemo baciti. To je sve, znači trebaš samo da kupiš repliku. To je marketing, ljudi. Ne znam o čemu pričate. Ali za malo. Auto Kuma. AK-74. Wow, kako je to, bože. Nikad više neću staviti onu APS repliku u ruke. Nadam se da te ova neće izdati kao ona. Da nećeš, gubiti puno nerava. Sa njom ipak je ovo Gearbox verzija 3 koja ne bi trebala da se kvari kao verzija 2. Ali ako slučajno bude nekih problema, tu je naš Airsoft Shop servis da ti izađe u susret da otkloni sve kvarove, kako u garantnom, tako i u van garantnom roku. I nadam se da se uskoro vidimo nekom od terena. Ovde imaš još neke sitnice, da se malo zakitiš, kad nemaš medalje imaš neke embleme, kalendar, da pratiš vreme do novih izvlačenja, do novih nagradnih igara. Eto, drugari, to bi bilo to. Drugoplasirani, trećeplasirani i svi do broja 7+1 će svoje nagrade dobiti ili poštom ili će lično preuzeti u našem shopu. Toliko za danas. Sve najbolje. Pozdrav. Pozdrav.